1 on 1. Yo, what's up, veliki pozdrav svima, ovdje je MC Janko, ovo je moj 1 on 1. 1 on 1. Prvo pitanje, Misić Milica 5, kada će solo pesma? Pa, uskoro. Drugo pitanje, Nikolić Johnny, u kakvim si odnosima sa Ša? Nemamo kontakt. Treće pitanje, Luna Joe fan page, da li možemo da očekujemo još jednu pesmu sa Lunom? Pa, ne znam da li da otkrijem, ali radimo na jedan demo. Uskoro više informacija. Sljedeće pitanje, Mihajlo donja crta MM, zašto se povukao sa javne scene? Pa ono, generalno, ako misliš na medije i to, ta prezenca, ja nikad nisam bio željan toga da ono budem na TV i da budem po medijama, tako da zbog toga me i nema, ali ovako što se tiče muzike, izbacujem redovno pesme. Za one koje me sve prate, oni vide da postojim još, ali ne ovako u javnosti, da budem na TV i po novinama. To, ono, nije to neki moj fazon, tako da sam dosta povučen toga. Pitanje broj 5, Luka Marić 88, kako je došlo do saradnje sa Dadom? Pa sa Dadom mi smo dosta dobri prijatelji još od ranije i moja žena je dala predlog, ej, trebalo bi nešto da odradi se opet sa Dadom, ja mislim da je vreme. Tako da sam ja tad bio spontano seo u auto, teo sam da idem kod mojih u Niš ili za Niš, nemoj da mi zamerite. Moji padeži. Tako da, čuli smo se spontano, ja sam bio svratio kod njega, bio sam jedan dan i uradili smo jednu pesmicu. Vratio sam se nazad, posle par godina nismo izbacili, hteli smo, te nismo, te hoćemo, te nećemo. I onda spontano smo se opet čuli, hoćemo li u studiju zajedno, sedeli smo 2 dana zajedno u studiju kod njega. I onda je to krenulo, te jedna pesmica, te druga. I onda smo rekao, ej, nećemo da kočimo ovo ništa, rokamo dalje. Tako da sam ostao 10 dana i završili 7 pesmica. Sljedeće pitanje, Milena Donjesata Jovičić, 19, planiraš li ženski duet? Pa vidi ovako, ja imam par pesmica koje mi stoji gde treba da bude ženski vokal, ali nikad nisam sad definisao, hoću sad sa ovom pevačicom ili sa ovom, tako da nikad se ne zna ono sljedeći move šta je moj. Ko naleti, ko dobro otpeva, možda bude sa njim, mislim, sa toj osobi. Ali, generalno, sa Lunom, da, tu radimo na nešto novo, ali za nekom daljem ne. I am baby girl. Postoji li neko sa kim nisi u dobrim odnosima sa estrade? Pa ono, sa nikom se nisam svađao, tako da, ne. Sljedeće pitanje, ti nisi taj 2. Da li bi promijenio nešto u svojoj karijeri? Pa možda bi promijenio neke stepove koje sam radio na početak, gdje sam grešio. Njih bi promijenio, ali ovo drugo generalno ne. Znači, s ljudi s kojim sam sarađujem, sa kim sam sarađivao, zadovoljen sam bio sa svaki projekt što smo radili, tako da i ljudi su isto dobri. I tako da ne bi to ništa drugo promijenio, osim tu par koraka gdje sam grešio u početku. Radio sam možda s pogrešnim menadžerima zajedno i tako dalje. 1 on 1. Ovo je bio moj 1 on 1. Like, share, subscribe na IDJ TV kanal. 1 on 1.